takmičenjem dece ribolovaca u pecanju ribe na plovak, memorijal Slobodan Erdevički Biber na desnoj obali reke Drine u Badovincima počela je tradicionalna manifestacija Ivandanski dani. Na drugom delu obale takmičit će se strelci u gađanju glinenih golubova, a u 11 časova startovala je i peta po redu biciklijada. U popodnevnim satima održat će se izložba slika likovne kolonije Most, mini sajam hrane, pića i narodnih umotvorina, a zatim i čobanski višeboj i kulturno-umetnički program. Vratnet! Evo je naše mesto. Jesmo, nema crvo. Šepa, šepa! Mi smo tamo, tamo. Evo ovde, ovde. 19 i 20. Vrati se, ja sam. Da, nije ovo, ajde. Evo, pa ima. Dule, stane ovo. Ajde se malo, raširite, raširite se malo, raširite se malo, imate mesta. Ajde. Ajde. Da, da, da. Svi zajedno. Sad će, sad će, ide crni. Pogledaj će škako. Evo, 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 Da, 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 da. Znači, dole na kosinu. Za ovoga ravno se peče. Da, da, može tako. Dalje, dalje, ima. E, evo je ovo. Nemete moja ekipa prvo se najbo. Ajde, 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 ovo je uče. Čekaj, je vuje, daj, znam da peca i probaju. Ovo je, ne vadi se ovo. Sad probajte, slobodno, ali... Sad, nije loš, nije loš. Bacaj ponovno. Lukat. Lukat, tri ima. Možete da. Sad opet. Tri, tri ima. Tri ima, tri ima. Čaka, ima riba. Dobro. Lazar ima dve. Sad možete. Četiri. Da. Nije. Žile je supisao šesticu, Žile je. Luka 5, upisano, Lazar 3, upisano. Probunjam.
Kuc. Evo, stanica! Upisano! Lazare! Joj, šta radi Lazare? Vi šta radi dvojnje? Upisano! Šta ćemo, di idemo ja idu? Doćemo da vidimo šta radi. A stagali tebe kada da se osim na futbol, ne? Bravo. Šta ti da? Šestica! Upisano! Đole, šta je s tobom, Đole? Efe bre, Đole. Sedmica! Sedmica! Pet! Šestica! Upisano! 10. Prva. Šestica. Upisano. Šestica. Šestica. Aha. Kako grize? Dobro. Otkad pecaš? Koliko se dugo baviš? Pa, jedno 3 godine. Da voliš? Da. A kakav je mamac? Kakav mamac koristiš danas? Crvić. Hoćeš da pobediš? Jesi se odlučio? Da. Nadamo se, nadamo se. Odakle ljubav prema ribe? Pa, pre svega tata je ribolovac, tako da od mlade i nogu počeli smo da ga učimo, da dolazi na Drinu, da se bavi normalno sportom. Pravim sportom. Ja se zovem Lušević Vladimir, moj sin je Luka Lušević. Kako grize? Dobro. A na koji mamac koristiš? Crvića. Crvića. A koliko dugo pecaš? 5 godina. Već 5 godina. A koliko ti imaš godina? 9. A, bravo. Svaka čast. Hoćeš da pobediš? Da. Hoćeš. Koliko do sad imaš ribica? Koliko imaš? 6. 6. Bravo. Da. Lazar Bajunović. Kako se zoveš? Đorđe. Prezivaš? Jevčić. Kaži mi kako grize riba? Pa meni malo loše. Loše, jeli? Šta misliš zbog čega? Pa malo zbog vetra. Zbog vetra. Ili možda nisi na dobrom mestu? Ne, mislim da je ovo dobro mesto. Kaži mi, jel imaš neku ribicu upecanu? Imam dve. Dve, a dobro, možda bude malo bolje posle. Kaži mi, jel na crviće pecaš? Da. A šta još može da se koristi kao mamac? Pa može hleb i glizde nekad. Bravo, Dule! Bravo, Dule! Evo je! Evo je, ja! 23. Ko godine imaš? 5. Kako se zoveš? Dule. Dakolić. Kaži mi, koliko si ribice upecao do sada? 5. 5? E, su velike ili male? Male. A od kada ideš na pecanje? Zašto voliš to? Pa volim. A zašto? Zato. Zašto voliš pecanje? Pa jednostavno, od malena sam na Drini s tatom pecam i zavoleli smo ih. A šta koristiš kao mamac? Crviće, to je uglavnom crviće. Kako grize danas? Slabo. Slabo. Zašto? Jel tu postoje neki uslovi pod kojima bolje grize? Pa sad vetar, pa neće ni da potopi plog, pa ne znam kad uhvati. Može se predstaviš na ovaj? Mogu. Dijana Bajunović. Ja sam Vujadin Tavilović, jedan od začetnika i organizatora ove cele manifestacije. Inače, ovo je 9. godina. Manifestacija Vedanski dani u Badovincima. Uvek krećemo sa takmičenjem pionira, pionirki i mlađih pionira.
Ove godine imamo 37 dece. Zbog ovog najavljenog loše vremena, verovatno bi bilo i više kao i svake druge godine. Trudimo se da ovu decu animiramo i privučemo prirodi, vodi, druženju, što je najbitnije, a udicom, plovkom, da ih odvučemo od svih poroka, da ne navodim, i sami znate koji poroci ovdje. Manifestacija, inače, posle ovoga pecanja proteže se na kulturno-umetnički program Mačvanski višeboj u popodnevnim satima. Takmičenje traje 2 sata, posle toga deca imaju ručak, dodeljivanje nagrada, diploma, pehara. Svetomir Tošić, predsjednik ekološkog udruženja Sačuvajmo Drinu, organizator 5. po redu biciklijade u sklopu manifestacije Vajdanski dani. Evo, kupili smo se ovdje nas oko 50-ak, imamo goste iz Šabca, imamo goste iz okruženja, da rekreativno se provozamo kroz naše selo Badovinci, da skrenemo pažnju na jednostavno taj biciklizam koji je zdrav način života, znači da se omladina pretežno bavi biciklizmom rekreativnim, da čisto naše selo malo i vide te sa naše uličice koje prolazimo i da stignemo na manifestaciju da uveličavamo skup Vajdanski dan. Teo bih da skrenem pažnju na naše dve glavne ulice koje vodu prema Pavlovića mostu i prema Bogatiću, u kojima još nije urađen trotoar, u jednoj je delimično, gdje se veliki broj biciklista kreće, ovim mi ćemo jednim delom proći, ali ćemo obezbediti, znači, rekvizitima da nas ljudi ne obilaze. Skrenuo bih pažnju, znači, na organe koji su nadležni za taj put, da se taj konačno trotoar uradi na tom međunarodnom magistralnom putu. I povodom toga isto skrećemo pažnju. Mnogo djece se bavi biciklizmom u Badovincima i jednostavno roditelji ne smiju da puste djecu same, da odu do prodavnice, da odu do igrališta, da odu do Drine naše tamo gdje smo uradili na pored mosta. Jednostavno boje se saobraćaja, ovdje kamioni idu, ljudi ne poštuju pravila. Tako da apelujem u dogledno vrijeme da se i to reši, ta dva trotoara od nekih 2 km, znači to nije neka velika investicija. Pa drugarica me pozvala da dođem na biciklijadu. Odakle si? Odavde, iz Budovinaca. Kaži mi, inače voziš bicikl? Da, vozim. Pa zašto je on bolji za život i nego automobilu, ja se vozimo. Danijela Popović. Sretan. Pa došla sam, provozam, ali da. Ali imaš drugare sa kojima si ovo? Da. Pa zato što volim da se vozim biciklom i zato što je to zdrav sport i jako je lepo kada vidiš ovako, svi ljudi gledaju na tebe i jako je to lepo vidjeti i mnogo je lepo kada se stalno voziš sa drugarima i mnogo koristim bicikl i volim to. Neutro! Jelena Stavrović. Ovo je obilazno.